Znači znamo emocije, neka uđe ova bagra sa njima, znači svi sem Imra sa je bagra, svi, znači neka uđu unutra, neka popišu, ne znam šta će ovaj pitak gdje i zašto živo da popišu, ne znam, neka ova govna uđu, pusti govna. Neka uđu, nemoj da pravimo probleme. Nemoj! Ljudi su tu, po službenoj dužnosti. Oni ljudi nisu krivi. Znači, dogovorili smo. Molim vas. Ajde, istirat će mi naše. Znači, ljudi na čemu će. Šta ti radiš, jebote, peđe?